nema varke. Oni prave duvan čvarke. Na najvećoj kulinarskoj radionici na reci, na otvorenom, po recepturi starijoj od dva veka, spravlja se kralj zimskog mezetluka, duvan čvarak. Na Kolubari nek se igra, nek se peva. Najbolji su duvan čvarci iz Valjeva. Spomenu dobar provod i dobra hrana, prvo na što svi pomisle je festival duvan čvaraka u Valju. Cilj nam je da ova manifestacija neguje prave vrednosti i pokaže sve ono najbolje što valjevski kraj nudi. Đuričići su sišli sa gole glave ovde na festival duvan čvaraka. Ko vas je prevario da se upustite u ovakvu jednu priču, da dođete na festival sa vašim vrhunskim proizvodima? Pa, mi smo i prošle godine, da, duvan čvarke, prošle godine smo učestvovali. Prvi put i oduševili se kako je to manifestacija velika i ove godine smo ponovo tu i evo, radimo. Branko, jeste spremili dovoljno čvaraka? Koliko će biti? Pa ja mislim da će biti dovoljno. Može da ako bude gostiju i ako budu naši valjevci izišli svi, možda neće biti dovoljno. Kako je moguće od ovako velikog komada mesa koje smo malo čas videli da ovako sitan čvarak, ovakva vlakna vi uspete da iscedite? Ovo je stvarno umetnost? Pa to je stvarno umetnost uraditi. To je samo dugo topljenje uz pomoć vode i dodaje se mast. Dodaje se mast tu da to sve sprži, u stvari prvo ukuva i posle prži. I kad isprži to napravi ovaka vlakna i budu to duvan čvarci. Kao neka šećerna vuna, kao vata, neverovatno. Tako je, a videli ste u rani, to se stavljaju veliki komadi mesa. Tako je, da bi bilo ovako krupno. A šoder čvarci moraju sitno da se iseckaju? Oni sitno se iseckaju. I to se brzo radi, i uradi se brzo. A zato je ovaj duvan ovoliko skup? Da. Dosta je malo skuplji, ali dosta je malo za mene je ovaj i bolji čvarak od šodera. Što se mene tiče, ima ljudi, vole one. Vole ovaj duvan. Probajte. Probajte. Probala. Nema boljih. Kad je počelo ovo mešanje i spravljanje, da se udaljim, da budem na bezbednoj udaljenosti, je li ovo dobro krčka? Krčka odlično, bit će još bolje kad se bude cedlo oko 3 sata, inače sve zavisi do vrste mesa. Svinsko meso, perfektno meso, ekstra za čvarke koji se danas traže i koji se prave. Biće možda jedne od najboljih čvaraka ovde koji postoje. Znači ovo je kandidat za... Đuričić, ovo je firma Đuričić, Branko iz Gole glave. Znamo, odlično, Branka Đuričića, znači njegova sirovina i njegovi majstori su ulaze u prvih 5. Da. Top 5. U prvih 3. Dobro, čekat ćemo onda to. Što je to čisto domaće. Imate jedno veslo sa kojim mora da bude snažan. Mora bude snažna, mora da se zna, da se meša, da ne zagori, da budu čvarci pravi, da se ne ostaje samo da se ostaje na čvarki, ništa više. Podložena je vatra, koliko mora bude jaka vatra? Vatra mora bude toliko jaka da krčka, ne da kuva mnogo, a ne da bude ni blaga. Tamo da krčka, ono što kažu. Koliko sati to traje? 5-6 i više sati. Pa zato je ta njihova cena tako paprena. To je cena i to je tajna kuvanja čvaraka. Da. Pa nije tajne, samo u strpljenju izgleda, ali... Pa ima malo i tajne, mora malo da se zna. Mora malo da se ispoštuju sva pravila. Pa dobro, čekat ćemo da vidimo kako ćete se... Kako toliki komada nastane onako sitan čvarak? Zato što se to sve iskrčka, na tihoj vatri se iskrčka sve i bude ekstra. Vidite kolika su parčad, a kad se budu cedili čvarci... Ona blakanca. Da, sve će biti malo. Od kojih gore nepca. Kako ste se danas lepo doterali za festival duvan čvarka? Ovde je neki vaš... Neko slavi. Jeste, mnogo, ja svake godine dolazim ovde, išao sam i u Guču, kupio sam šešir u Guči. Bio sam u Pričeviću na... Jagnjadi. Jagnjadi, to je moje mesto, tu sam ja rođen, tu sam išao u školu i mnogo nam se sviđa i svake godine idemo.
Dolazimo. Dolazite, ne možete da propustite festival. Je li ovo veća manifestacija od Jagnjade u Pričevi? Imamo prijatelja ovde, Lazu. Puno veća. Lazu Platana, idemo i kod njega da popijemo piće. I to kupili smo čvaraka. Koliko ste kupili, šta kažete? Pa nisam još kupio, još biram, pa kad izaberem sam... Kako birate? Kako birate? Pa mrze me probati, uzmem pa kak ću da su. Na oko? Na oko. Ženska ruka da meša? Naravno, naravno. I popričajte mi koliko je lako, odnosno teško to sve uspeti? Pa mislim da nije teško. Da, nije. Treba, da. Ja to volim da radim, tako da mi stvarno nije teško. Laka čast, koliko vam treba vremena? Za jedno... Za ovo jedno ranije? Da, otprilike dva sata. Znači, ne može baš tako brzo. Čini mi se da je to i relativno brzo. To je super, super vreme. A dobro, vi ste to usitnili, niste mnogo krupno? Pa nismo, onako da budu lepi, da ne budu masni, sitni. Malo odstupa od ovog klasičnog valjevskog receptura, rekla bih. Odstupa, da, njihovi su dosta masni. Evo dobro, evo da vidim kako ide prodaj danas, da li se bolje prodaju šoder ili duvan čvarci? Pa, mrtva trka, to je. Evo, možemo da pitamo, zašto ste se opredelili? Ja, pa evo za sve, sve kupuje vredo. Čuveni Valjevac. Jeste, došla sam iz Beograda, lepo i za mene, i za sine, i za moju ženu, sve redom kupujem. I šoder i duvan? Sve živo, da. Nema sada da se opredeljujem, ovde nema, zato sam došao. Koliko ste često u Valjevu? U Valjevu sam svaki 15 ili mjesec dana. Evo, tu me čekaju sve moje školske drugari i sad ćemo lepo pijemo pivo i da mezitimo, eto, uživam. Ovo je slava za vas, Svetkovi. Normalno, pa ja više volim Valjevo od svega. Ovde sam odrastao i ovde sam se rodio. U kojoj su fazi? Ovo je pred kraj. Sam kraj. Za 15 minuta cedimo. Biće ceđenje. Jeste, tako je. Koliko ste vi ovo mešali? Koliko ste vi ovde kalorija danas? Od jutro su 5 smo. Nemoguće. Pa sad sam čula, neko mi reče 2 sata je dovoljno. Nema šanse. Za duvan ne. 6-7 sati minimum. Ako ćemo pošteno? Ako ćemo, da. Ako ćemo pravedno? Jeste, baš tako. Recite mi, koliko ste spremili danas sirovine, koliko će biti čvaraka? Nema, sada, juče smo prodali sve što smo imali, danas je samo ovo i već je prodato. Ovo je za takmičenje? Da, za takmičenje i prodato sve unapred. Da, koliko je to, jel smete da kažete koliko je to, kakva je potražnja? Danas i juče je velika. Da? Jeste. Zbog čega ljudi toliko navaljuju na duvan čvarke? Pa verovatno zbog manifestacije, mnogo ljudi sa strane je došlo. Da, odakle su gosti? Pa stvarno ne znam. Kažu da je došlo preko 50 autobusa, tako da sa strane. Videli smo iz Bosne, dosta ljudi je došlo. Ovako, verovatno, Beograd i okolina. Čitav region. Pa, verovatno, da. Savić i Sedlara, tamo posla da propuste, pa Sedlare su tu na ustima Valjeva. Pa jesu, evo, tradicija se nastavlja. Mi dolazimo tu svake godine. Kao gosti ili kao učesnici? Kao gosti, kao i vi. Dobro, mogli biste vi malo i da imate vi, imali biste vi šta i da pokažete? Pa dobro, ima. Vaše gazdinstvo. Pa dobro, ima, ali radimo kući. Uslužno. Velike su obaveze, da, uslužno, da, ali ovo su velike obaveze i treba propratiti to. Pa da, kde nam je Dule? Dule je ostao kući sa suprugom, pa će kasnije da doći. Znači, prvo dolaze malo starija generacija, onda dolazi mlađa. Smena generacija. Smena dobaraka, puna je momaka, jer tu brašno melje i u šuru zima. Lepo vode ničarka, bravo, bravo. Ovo je za najlepšu voditeljku novinar. Ja bolje nemam. Nema bolje.
Vesna Kotarac, tehnolog i profesor u poljoprivrednoj školi sa Domom učenika Valjevo, da, tradicionalno na festivalu Duvan Čvaraka. Tako je, mi učestvujemo takmičarski, samo takmičarski, znači ne prodajno, od prvog dana, mislim od prve manifestacije koja je pre 17 godina otvorena, da tako kažem. Ovde deca pokazuju svoje veštine i sve ono što nauče u teoriji, oni primenjuju u praksi. Mada ova deca mesarska smera su ranije već, pre nego što su upisala našu školu, od roditelja, deka ili već koga, učili da to rade i nadam se da će biti uspešni. Juče su bili jako uspešni, juče su osvojili prvu nagradu, da, u šoder čvarcima, a danas ćemo videti. Znači, škola nije za bacanje? Nije, nije. Imali smo i drugo i treće mesto u prethodnim manifestacijama, ali juče prvi put prvo mesto. Bez protekcije? Bez protekcije. Lepo. Ja jesam član žirija, ali ja ne znam koja je koja, koji uzorak. To je važno. Evo da čujemo samo, kako se zovete, koliko ima godina, iz kog mesta? Strahilja Milosavljević, 16 godina, Marko Bradović, 16 godina, iz Valja. Darko Bradović, 15 godina, Stave. Šta kaže Stave, Suvodanje, šta kažete, ima li ovde budućnosti u ovom poslu? Pa ima. Jel da? Jel imate vi na vašim gazdinstvima stoke, se bavi vaši stočari? Moji ne, ali radim u stočarstvu. Šta je najvažnije za dobar Duvan Čvarak? Dobra mast, meso i dugo kuvanje. Dugo kuvanje. Dosta vode, lagana vatra i... A dobiš odr čvarak, šta je važno? Dobro ste dobili pehar. Pa isto dobra mast. Masnoća i da za njih mora malo jača vatra. Da bi se brže otopili i oni se brže ispijevaju. Evo, Vesna, kažite, kako je interesovanje za vaše smerove? Škola ima budućnost svakako? Pa ja mislim da ima. Jako su zainteresovani posebno za mesarski smer, naravno i za prehrambenog tehničara i što se tiče prehrambene struke i pekara. Ove godine smo zaista popunili sve kapacitete. Mi pored prehrambene struke imamo veterinarsku struku, hortikulturu i poljoprivrednog tehničara, čak dva odeljenja. Koji je smer najinteresantniji, najatraktivniji za učenike? Pa najatraktivniji su veterinarski tehničar, prehrambeni tehničar i pekar mesar. Mada i hortikultura ne zaostaje. Festival Duvan Čvarak, ali na majici stoji 14. vreme je stalo kod Slaveta Batočanina, osnivača festivala. Ja jutros kad sam se oblačio, nisam ni gledao koja je godina, obukao sam majicu i došao ovdje i vidio da je stara majica, nije bitna. Bitno je da se ovdje okupilo opet, zahvaljujući, kad ste se vi uopšte dosjetili festivala Duvan Čvaraka? Isprva nije naišao baš na neko oduševljenje, jel tako? Malo je bilo problema. To je bilo pred 20 godina, prvo su me ovi iz opštine, da ne kažem, vozali, obećavali 2-3 godine, niko nije sumnjao da od Čvarka može nešto da bude. Između sebe su pričali, to meni ljudi poskažu, ma kakav je festival Čvaraka, to je seljačka neka zabava, znaš. I ne veze, prvo smo krenuli sa 11 ranija, to je nešto malo više 100 metara odavde, i onda smo videli da to može da prevaziđe u neku veću manifestaciju i onda su se spustili ovde kod Doma kulture. Ovi forlandi, to sam ja da kažem da neki način pronašao, oni su godina bili prazni, ništa se njima nije dešavalo, ali ja sam ukapirao da s jedne strane mogu da se prave Duvan Čvarci, a s druge strane bude ovo i da samo premostimo. I mi smo dočekali posle 18 godina pravljenja festivala da napravimo tri ova mosta koja su kao u Veneciji. Bukvalno, ja sam primetila u odnosu na prošlu godinu da je to novina. Prošle godine ih nije bilo. Bilo od skele, od sada prave mostove smo napravili. Znači, Duvan Čvarci prave mostove? Ma kako je... Pajaju ljude! Pogledajte ove bele šatre, i to je bio uslov. Sve, znači i ovi koji, ove svadbarske šatre, sve mora biti u belo. Beli mostovi, tako da je sve...
još da nam je Kolubara čista kao što nije. Pa dobro, nije loša. Ne, sad nije je loša. Brana puštena, kaptira se gore u brani rovni voda i onda oni kad su čvarci pušte. Na povećaj kapacitet vode. Kažite nam, jedna receptura drevna, super hrana naših predaka, a i boga mi naših potomaka. Prvi dan je posvećen šoder, a drugi duvan čvar. Ovo prvo moramo da zaključimo da je ovo komercijalni festival u kome se, znači svi koji učestvuju, 300 tezgi ima i pored ovih ranija i svi prodaju ljudi i svi valjaju. Dosta je došlo ljudi sa strane koji su tu, što kaže, napravili nešto. Ali hoću vam kažem, znači, kada je komercijalni festival, za razliku od tešnjanski večeri, da oni samo zovu pevače, da peva i ode narod kući. Niko, ako neko pojede, neko pljeska, to je sve. Ovde nećete verovati, svi imamo od 200 do pola tone čvaraka. Preko 30 tona čvaraka će, ja sam samo rekao, ispod 30 nije sigurno. Znači, preko 30, onda neka vidi se kakav je dobit. Vi ste brendirali duvan čvarak, zahvaljujući vama, on putuje svetom, traži se i po regionu i na drugim kontinentima ima prođu. Ja nisam mogao da verim pre 18 godina, to je bio lokalni proizvod. Ma nije neka mesara imala, to nije lično na današnji čvarak, jer to je bilo više masnoće u njima. Ali da se toliko prošli za 20 godina, znači nema, ja sam gledao snimke iz Australije, iz Čikaga, to naveliko ljudi proizvode, šalju po celoj Americi, a da ne pričam sad o Evropi. Izvalja 2 tone dnevno, ide za Beograd i okolinu. Toliko se čvaraka dnevno proizvede u Valju i plasira na beogradsko tržište. I da, neko kaže mogu i za posljednje dane, oni nisu mnogo da, masni, naravno da ne mogu za posljednje dane. Iseđeni mnogo. Ali vi mu isedite, možda dušu mu isedite i opet je dobar. Da, kako to? Ovo sad da kažemo još u vezi čvaraka, Valjevo je dobilo identitet, znači prepoznatljivost, gastronomski, prepoznatljivo u celom svetu. A ljudi dolaze, nećete verovati odakle, svi kaže hoćemo samo da dođemo na festival čvaraka, to je čudo jedno. Deci Dunave, deci Dunave, ali ne pričaj ti ko gled, ja ću sve, deci Dunave, sve spomijem, ali ne pričaj ti ko gled, deci Dunave, deci Dunave, ali ne pričaj ti ko gled, ja ću sve, deci Dunave, sve spomijem, ali ne pričaj ti ko gled. Gosti iz Koceljeve, kako se osjećaju u Valjevu? Odlično, pa ovo je moja domaća kuća. Odakle si, odakle ti žena? Žena mi je odavde, porodica mi je ovde. Tako da je lepo, ja sam uvek sa ovakve manifestacije, pogotovo kad se lepo to vidi, sve je lepo prikazano, lepo vreme, dosta naroda posećeno. Jedna manifestacija na drugu se nadovežemo, komšijski festival Zivnice prati ovo ovde, tako da jednostavno lepo, lepo, dosta ljudi posećeno i mislim da ovo treba da ostane duh i tako treba da nastavi se u daljim vremenima, sigurno. Nisu, znači, konkurentske manifestacije, mada ja mogla bih reći na osnovu špartanja Srbijom da su i Koceljeva, festival Zimnice, a i festival Duvan Čvaraka, možda jedna od najvećih, top 5, što bi rekli. Pa to je lepo čuti od vas, zato što vi posećujete sve manifestacije. Mi nisu konkurencije, mi upravo i sarađujemo. Od uvek je bila saradnja između ove manifestacije, festivala Zimnice kod Koceljeva, ipak smo komšinski nastrojeni i prema tome tako treba i da ostane. Ipak je to jedan duh ovog kraja, gostoprimstvo, tradicija i ja mislim da će ovo sve više i više doći u neki korak kada ćemo preuzeti primat u manifestacijama cele Srbije. E, pa lepo, jel ste planirali, gde ćete da izaberete, koje ćete da izaberete, evo mi dobismo pa ne, jedan ja sam isto ljubitelj više šoder čvaraka nego duvan, ali ovaj... Nemojte da vas čuje sa žena. Ne, nema veze, to je moj ukus, ja pričam o mom ukusu, tako da jeste. Ipak, ako ćete sad tradiciju, ipak je lepo. Kiseli krastavčići, šoder čvarci, i jedan domaći, tako je, domaći kajmak ili sir i to vam je obrok sigurno, ne treba toga da se stidimo. Dugih 17 godina, možda nije išlo glatko na početku, bilo je malo otpora, hoće li, pa i ove godine smo čuli, možda hoće li festival ostati ili neće, nek se drugi bave time, ali zaista je neverovatna popularnost festivala i velika je poseta, ljudi su iz svih krajeva, pa i iz Evrope, ne samo regionalni festival, jel da?
Prerastao je Valjevo. Stala gradska manifestacija koji grad u svakom smislu i organizacijom i finansijskom podržava. Moram da kažem da smo svi uključeni u organizaciju festivala i da zaista tokom cijele godine se radi na promociji festivala, na organizaciji, usmjeravanju, da kažemo, novih infrastrukturnih stvari, kao što recimo imamo nove tri lepa mosta. I te mogu da napomenem da su to i drugi turistički lokaliteti koji naši dragi posjetioci festivala pomenu. Mogu da obiđu. Jeste, to su Moderna galerija, Narodni muzej, Hrama Skrsenja Hristovog, Reka grada. Već 4 godine organizujemo 2 dana, sada imamo takmičenje u spremanju šoder čvaraka, znači majstori su negde zasukali rokave, 75 ekipa se oba dana takmiči, znači i šoder čvarci i duvan čvarci. Dobro, salčići izgleda su najtraženiji, zaista su mekani kao duša udruženja žena iz Valjevske Kamenice, vredne domaćice, mlade, jel tako, članice udruženja. Sve ovo lepo prave, a tu su i njihova, tu je njihova podrška i starije i mlade, jel tako, koliko vas je? Naše udruženje žene iz Valjevske Kamenice broji oko 15-20 žena. Mi smo veoma aktivne. Udruženje postoji od posle Drugog svjetskog rata. Učiteljice su bile te koje su pokrenule ovo celokupno udruženje. Najviše imamo starijih žena, međutim i nas malo mlađe smo počele aktivno da učestvujemo u svemu ovome. Mi se najviše bavimo dekoracijom našeg ovog stola, ali sve zajedno i spremamo ove razne džakonije koje možete da vidite ovdje. Šta sve znate da spremate? Ovo ja ne znam da li bih umjela da nabrojim sve ovo što ste vi spremili. Tu je bakin kolač, salčići, okužići, šta sve? E, ovdje vam je spoj mladosti i tradicije. Imamo dosta starijih jela, međutim počinjemo malo da provlačimo i ove malo mlađe generacije. Uticaj se osjeća. Tako, naravno. E, pa da, inače, pletete možda, vezete, da se bavite ručnim radom? Da, imamo starije žene koje se bave ručnim radom. Mi se najčešće bavimo izložbom jela i narodne tradicije i izložbom narodnih radinosti. Kod nas u selu postoje Petrovdanski dan i tad smo najaktivnije. Aktivno učestvujemo i u njihovoj organizaciji. Bile smo na tešnjarskim večerima, sada na festivalu Duvan Čvarka. A na pečenjadi, jagnjadi u Pričeviću? Naravno, da. Da vam posla. E, pa lepo. E, što najbolje prođe danas, ima verovatno salčiće, jel da? Danas najbolje prolaze kiflice. Kiflice najbolje prolaze, mada i čupavce. I čupavce. Da. Ma ne, ove sve sveže, ono, bukvalno, kad ste stigle, sve to danas. Po jedno udruženje penzionera došlo autobusom iz Beograda. Iz Grodske. Leštane. Izabrali ste najljepši džemper za danas. Ja najljepši. Svaka vam čast. Hvala lepo. Koliko vas je došlo? Pa puno autobus. 50. Da. Nije vam bilo teško? Ne. 54 nas. I svi iz Grodske? Ne, Grodska je opština. A iz Leštane? Leštane i Kaluđerica. Lepo. I dobro, iako penzija još nije legla, jeste spremili budžet? Snašli smo se i nakupovali i svega i sada. Pazarili ste? I pazarili. Pa zašto smo došli? Šta ste pazarili? Evo. Molim, čvarke, kobasice, tako. Svašta smo. A cene kakve su? Pa dobro. Pa skuplje nego u Beogradu, verujte. Skuplje. Pa na festivalu pa da bude skuplje. Skuplje, 2000 čvarci. Tamo nisu 2000. Šta vi kažete na ovu cenu? Pa prikladna je. Prikladna? Da je veliki trud ulož. Treba napraviti, gospodin. A vi imate puni se razumevanje. Ma, puno srce. Da se očuva te svinje i da se izgoji i da dođe do toga. Nije to samo daj kupi jedi. Jeste. Uživajte ovdje u loži vaše, imate lep pogled na Kolubarski kej. Ode
presenceni stepenice, ajmo za njim. Čime ovaj sedi? Pečenje, pretok. Kad sediš sa pečenjem, to još nisam videla. Pa to je naš specijalitet. Ovo ste smislili? Tako je. Odlično izgleda, pošto? 350 dinara. Odlična prijateljska cena. Tako je. Vrelo, pečenje, praseće. Evo, to je ispeko, ko je ispeko? Otac moj. Dakle je? Ovdje, Valjevo. Dve oranije, dve sestrice, jedna je već, u jednoj su već čvarci spravljeni, a u ovoj su pri kraju. Još malo, pri kraju. Ali delo još malo pa nestalo, to se baš dobro istopilo, jel da? Da. Prepolovila se masa? Pa skoro, što kaže, tu za 15 minuta druga tura ovo da se cedi. Cedjenje, znači to je jako važna faza u spravljanju čvaraka. Mora tebe dobro da se stisne, ali da? Ovo i deluju stvarno, rekla bih, da probam. Ajde, probam. Vrelo. Ovo je neka treća kategorija, nezavisna. Nešto između. Sljedeće godine će biti, jel da, čula sam da se sprema još jedna kategorija. I treći dan festivala. Yes. To će biti za taj treći dan. Baš tako. Kako ćete im dati ime? Smislit ćemo nešto. Imate li danas minut vremena od gostiju i od kupaca? Nemamo. Za medije? Nemamo. Pa za medije imamo, odmora nema. Pa nema odmora. Stvarno odmora su nema. Reprezentativni, rekla bih, ovi naši šoder čvarci. Jesu, ovo su pravi šoder čvarci. Iz Valjevskog kraja ovdje. Kako objašnjavate njihovu popularnost? Mi učestvujemo već 13 godina, zastopno ova godina je najjača do sada svih. Stvarno, i najjača. Meni se čini danas ne možemo najjača da prođemo. Najjača godina. Najjača. Juče su rekli da su za tri puta premašili očekivano, a danas ovo je već strašno. Evo koliko je sati, nama nestaje roba. Samo u Valjevu i nigde više. Kajmak i duvan čvarci, sendvič od kajmaka i duvan čvaraka. Tako je. Pa kako je moguće? To je kalorijska, hidrogenska bomba, atomska bomba. Tako, ali narod to ništa ne smeta. Jel da, ovaj potrošit će se danas u ovom štrapacu niz Kolubaru. Ja znam za sir i čvarke, ali kajmak i čvarci, to još nisam videla. To je dobita kombinacija. Iduće lepinje, tako da je. Tačka, kraj. Kako ocenjujete ove? Prva liga. Po čemu cenite? Po ukusu, po svemu. Po boji? Po boji, po svemu. Koliki budžet danas treba za ovaj festival? Jo. Jeste spremili vi budžet? To zna predsjednik, a ne znamo mi. Čekajte, jedna penzija, ali dovoljna? Taka penzija. I više od toga. Više od toga. Šta vi kažete, kupci ne žele... Zadovoljan sam, ko proba kupi. Tu je neki pehar da i dokaže da su ovi vaši čvarci, verovatno, među nagrađenima. Tako je, gospođo, znači... Kvalitet je na prvom mjestu. Jel da? Vidi se i po prodaji i po peharima i to je to. Mesara korida. Tako je. Čekamo sad da vidimo šta ćemo raditi ove godine. Ovo su... Tri boje imate čvaraka, to tako su... Je. Ovo su šoder, čvarci, masni i duvan, naši ovdje poznati valjevski i to je to. A ova treća boja, ne, ovo su samo otvoreni. To su otvoreni, to je isto sve. Lepo. Sve je to napravljeno koliko juče danas. Tako je, sve noćas juče vidite i po nama da smo preumorni. Neispavani. Tako je. A kako bi izgledalo kad bi se ovaj festival preselio u neki drugi grad? Ne, samo ovdje, nema ništa u drugi grad. Jel da ne date vi vaš festival? Ne, to je naš festival i to su naši čvarci. Čega je on toliko na ceni? Odakle takva, kako je to eksplodirao duvan čvarak? Postao toliko popularan i doveo ovoliko hiljada ljudi na Kolubaru ovdje na Kej Kolubars. Evo, unazad 17 godina kad je počela proizvodnja duvan čvarak u Valju, to je već danas postao brend i zaštićen. Mada se proizvodi širom Srbije i nalazi se u najvećim supermarketima kad zove u pakovanju 100-200, dama da ne govorim u ceni. Ima što kad ja se često puta šalim, da duvan čvarci su skuplji nego pečenje. Neverovatno. Neverovatno, ali ima tu druga. Za duvan čvarke pogotovo se koristi kako zove znači, određene rase svinje, koje su držane u određenim uslovima, moraju da imaju ishranu određenu, kako zove, da bi kvalitet, znači od kvaliteta sirovine zavisi kvalitet duvan čvarka. Na drugoj strani vi imate ljude koji, znači, proizvode duvan čvarka.
majstor. Oni moraju da budu usavršeni u svom znanju i umeću da bi napravili od kvalitetne sirovine i kvalitetnu robu. Tako da već nakon 17 godina možemo kažeti da je to vrh savršenstva. A koliko je ova sama manifestacija doprinela tom brendiranju Duvan Čvarak i tome da se on vine u orbitu? Tako ne. Ja sam neki dan pročitao, nisam znao da je ova manifestacija u Srbiji jedna od pet. Znači, to je vrlo visoko. Top five. To, vi imate i druge manifestacije u Vojvodini, na primjer, ne znam koja, Slaninjada, ali tu se na licu mesta ne proizvode, ne priprema slanina, kao ovdje. Ovdje, znači, ono što je posebno interesantno, znači, turisti i Valjevci već znaju toga koji dolaze sa strane, oni mogu na licu mesta, ono što možda do sad nisu ni znali kako se sprema, da vide kako se sprema i Duvan Čvarac i Žoder Čvarac i da to imaju da kupe i ne kažem i ostalu paletu proizvoda koji ti proizvođači prave. Znači, ovo je ultra sveža roba. Da. Ispod čekića, friška. Dobro, tu se plasira velika količina tih proizvoda. Jedan tu proizvođač može u toku jučerašnje dana, tri ranije, kako mi kažu, po 50-60. 30 tona ovde, čuli smo od Slavena Batočana. Ali on proda, možda 5-10 dana je već pripremao kući jer je potražnja velika. Ne može on sa te tri ranije čvaraka koji spremaju danas i juče, kako zove, da zadovolji potrebe i potražnje. Tako da je, ali je, što kaže, je kvalitet i dovoljno jedne godine turista da se uveri u kvalitet ono što kupi, da dođe ponovno. Ovo je lična gastronomska karta zapadne Srbije, tako. Duvan Čvarak, je li tako? Yes. Možemo zaključimo tako. Dobro, evo čekamo da vidimo ko je najbolji. Naš žiri je ocenjivao i boju, miris, ukus, izgled, strukturu i doneli su odluku da je prvi među najboljima ekipa Cvetković. Pozivamo predstavnika da primi nagradu. Nagradu od 35.000 dinara dodelit će predsjednik žirija, gospodin Milovan Pušić. Naši stari znanci, Aca Jovanović i Toma Nedić, Toma Nedić, pesnik iz Obrenovca. Aca, šta da kažemo za Acu Jovanovića? Pa ništa, evo, pomažem u organizaciji manifestacija. Poznati Valjevac i jedan Obrenovčanin, pesnik Toma Nedić, pesnik, ima mnogo pesama o Valjevcima, znamenitim kao što je Dragan Živanović, Dalipagić iz Pričevića. Evo, jeste smislili tomo da krenemo od vas, ovdje ste mi bliže, neku pesmu od Duvan Čvarak? Da vam kažem, o čvarcima nema pesma, ali pesma je biti danas ovdje. Vidjeti ovoliki broj mladih ljudi, mnogo dece, pa i dece čak u kolicima. Ja sam izuzetno srećan i ovo bi trebalo se zove, podneblje beba, a ne čvarkijada po mom dubokom uđenju. Ja sam srećan i još na mala ispravka, ja sam rođen u Osečini, zato je ovo moj deo. Ja pripadam Aci, pripadam Podgorini, pripadam Valjevu pre svega i uvijek sam srećan kad dođem u svoj rodni kraj, kao i svi koji smo ovdje. A to velika je konkurencija među ovim valjevskim manifestacijama, ne zna se koja od koje je uspešnija i lepša. Od Jagnjade u Pričeviću, Pečenjade u Valjevskoj Kamenici, evo festival Duvan Čvaraka ruši rekorde. Šta je to što Valjevci tako dobro, kako, u čemu je stvar da oni imaju tu moć da naprave ovako dobar festival i dobru fešu? Dobra volja, reč struke i dobra organizacija rezultat su svega ovoga što danas vidite ovdje. 18 godina života ovog festivala i jedno veliko iskustvo nagomilano što govore i današnji rezultati. Kako reče naš izvršni direktor Veseljko Belušević, ovo je jedna od najposjećenijih manifestacija zadnjih godina. Vreme ide u prilog, za svaku manifestaciju potrebno je vreme, a i lokacija, kao što vidite i sami, korito reke Kolubare danas je bilo stretište velikog broja gostiju širom Srbije i iz inostranstva. Od Duvan Čvarci podilaze mežmarci. Samo u Valjevu znaju kako se Duvan Čvarak, njegovo veličanstvo, Duvan Čvarak cedi. A vi, gosti, procenite koliko njihovo strpljenje vredi. Šta vi kažete? Mora dobro da se stisne. Mora. Ja te ljubim do zore.